Zdravo, moje ime je Katarina. Dobrodošli na drugi čas. Hajde da se podsjetimo šta je to što smo naučili na prethodnom času. Na prethodnom času spomenuli smo robota Karel, lavirint u kojem robot živi, i rekli da je to posebno okruženje u kojem ćemo se upoznati sa osnovnim konceptima programiranja. Podsjećam te da prethodni čas možeš pogledati na lekciji koja se nalazi iza mene. Na prethodnom času upoznali smo se sa naredbama koje Karel može da sprovodi. Hajde da se vratimo na njih, da ih pogledamo. Uveli smo naredbu napred, levo, desno, uzmi, ostavi. Prilično su intuitivne u svojim nazivima, tako da sasvim jasno znaš šta je to što Karel uradi kada kažemo napred, levo, desno ili neku od preostale dve. Vraćamo se sada na ono što se nalazi ovde. Ovo nisu naredbe, ovo su neka pitanja, zapravo to su funkcije, ali o tome će biti reči kasnije. Reći ću sada da su to pitanja na koje Karel može da odgovori. I koja pitanja su ta koja nam se nude? Može napred, Karel će odgovoriti da ili ne. Odnosno, može da proceni da li se ispred njega nalazi zid ili se ispred njega ne nalazi zid. Ako je ispred Karela zid, onda je jasno da Karel neće ići napred, recimo. Može napred proverava da robot može da se pomeri napred, da li ispred njega postoji zid. Ima loptica na polju, to je novo pitanje na koje Karel može da odgovori, i to je pitanje kojim se proverava da li na polju na kom se robot nalazi ima loptica. Suštinski to je funkcija, ali to je konstrukcija koju uvodimo naknadno, pa se u ovom trenutku neću baviti njenim detaljima. Broj loptice na polju vraća broj loptice na polju na kom se robot nalazi. Ima loptica kod sebe, proverava da li robot trenutno ima loptica kod sebe. Dakle, odgovor može da bude da, ukoliko robot ima loptica kod sebe, ili jasno može da bude ne, ukoliko robot nema kod sebe loptica. I još jedno pitanje na koje Karel ume da da odgovor jeste broj loptica kod sebe. Ne samo da nam je nekad potrebno da znamo da li robot ima loptica kod sebe ili ne, nego nam je nekada potrebno da znamo koliko je to tačno loptica koje Karel ima kod sebe. Tako da, na osnovu ovih odgovora koje Karel može da nam da, kada mu postavimo pitanja koja sam sada izlistala, moći ćemo da rešavamo zadatke koji su kompleksniji. Zapravo, naše kretanje kroz lavirint, tj. Opisivanje Karelovog kretanja kroz lavirint može da bude zanimljivije, a lavirinti mogu da budu čak i začarani. Začarani lavirinti su oni lavirinti koji se menjaju. Nisu uvek onakvi kakvih vidimo u prvom trenutku, i to jeste suština razvijanja svih ovih dodatnih elemenata koje nam pomažu da pravimo zanimljive zadatke. Naredni primer je primer o začaranom lavirintu. Šta znači da je lavirint začaran? Znači da mi ne znamo unapred koliko polja se nalazi ispred Karela i koliko polja bi Karel trebalo da pređe, vratit ćemo Karela ovde na početak, koliko polja bi Karel trebalo da pređe pre nego što dođe do loptice koja se nalazi na poslednjem polju. Evo šta je suština. Dakle, Karel bi trebalo da pređe polje ispred sebe i pokupi lopticu koja se nalazi na poslednjem. Kao što vidiš, prethodni lavirint je bio manji, ovo je nešto duži, ovo je srednje dužine, ovo je ponovo manji lavirint i tako redom. Dakle, mi ne znamo, dakle, ne možemo unapred da kažemo Karelu idi četiri naredna polja pa pokupi lopticu. Dakle, ne možemo da uđemo u brojačku petlju za koju moramo unapred da znamo koliko puta bi nešto trebalo da se ponovi, već ćemo sada morati da uvedemo jedan novi koncept. Uvodimo jednu novu petlju, a to je petlja kod koje proveravamo određeni uslov na samom početku, i ukoliko, sve dok taj uslov jeste ispunjen, dakle, ukoliko uslov jeste ispunjen, izvršit će se telo petlje. Odnosno, govorimo sledećem. Dakle, uvodimo while petlju, while, nakon toga dolazi uslov, dve tačke, to je deo sintakse, i onda se ovde nalazi telo petlje. Kada bismo preveli ovu petlju, to bi značilo sve dok je ovaj ovde uslov ispunjen, ponavljaj naredbe koje se nalaze u telu ove ovde petlje. Dakle, dok možeš napred, ovo možeš napred je funkcija koja vraća true ili false, u zavisnosti, dakle, tačno ili netočno,
U zavisnosti od toga da li Karel može napred, dakle da li ispred njega postoji prazno polje ili je ispred njega zid i ne može nadalje da se kreće. Dakle, sve dok možeš da se krećeš napred, idi napred. I jasno je da po ovoj konstrukciji ne moramo unapred da znamo koliko polja se nalazi ispred Karela, već svaki put pre nego što pređe na naredno polje, proveri se uslov da li može Karel napred, ukoliko može, Karel će preći napred, ukoliko ne može, Karel neće preći napred. Još jednom, sve dok možeš napred, idi napred i, dakle, u jednom trenutku će Karel doći ispred zida i neće moći napred. Zadatak je koncipiran tako da se loptica nalazi baš na polju koje se nalazi pored zida, odnosno uz zid, tako da ne ide dalje i onda kad bude bio na tom polju, završit će se ova ovde petlja, završit će se njeno izvršavanje i onda ćemo reći uzmi, dakle uzet će se loptica koja se nalazi na poslednjem polju. To je ovaj deo zadatka i dakle ovim smo uveli još jedan koncept, dok možeš da ideš napred, idi napred i uzmi lopticu. Možemo da pogledamo kako u Blockleyu to izgleda, ponavljati dok, pa onda postoji uslov koji se proverava, može da bude tačan, netačan, izvrši, ovdje je to naredba napred, mogu da budu neke druge naredbe, može samo jedna, može više naredbi i na kraju naravno nalazi nam se naredba uzmi, ova naredba uzmi se nalazi van tela petlje. Upoznali smo se sa naredbom while koju koristimo kada je potrebno ponavljati određene naredbe sve dok je neki uslov ispunjen. Zadatak koji je ispred nas nalazi se kupi loptice dok možeš, a njegov tekst glasi: naredni lavirint je začaran i ne zna se koliko tačno ima loptice ispred robota. Napiši program kojim robot kupi sve te loptice. I ono što je dato ovde jeste, evo ga Karel, na poziciji 1.1 i na poziciji 2.1 se nalazi 6 loptica. Ako vratimo na početak, ovde će se nalaziti 9 loptica. Ako ponovo kliknemo ovo dugme, ovde je 5 loptica. To znači da je lavirint začaran. Ne znam unapred koliko će se loptica pojaviti na polju ispred Karela. I ovdje je dato jedno rešenje, ja ću pokrenuti program i vidjet ćemo šta će biti rezultat izvršavanja ovog ovdje programa. Pokrećemo, robot je došao na polje ispred sebe, pokupio sve loptice koje se tu nalaze. Vratit ćemo na početak, iznad Karelove glave nalazi se nula, to znači da kod Karela trenutno postoji nula loptica. Kada pokrenem ponovo program, on će se prebaciti na polje ispred, a ono što će se nalaziti iznad njegove glave je upravo broj loptica koji je bio na tom polju i koje je pokupio. Hajde da vidimo šta je to što piše u ovom ovdje kodu. Ovaj prvi red je red gdje uključujemo odgovarajuću biblioteku, a nakon toga kažemo napred. To napred znači, vratit ću samo na početak, dakle to napred znači da se Karel sa pozicije na kojoj se trenutno nalazi prebaci jedno polje napred. Doći će na poziciju 2.1. A onda ulazimo u brojačku petlju. Pozvali smo for petlju koja kaže for i in range i evo ga ovdje. Broj loptica na polju. Pozivamo se na ono pitanje koje smo već uveli na samom početku, izlistali smo ovdje sva pitanja na koje Karel može da odgovori i između ostalih je to pitanje broj loptica na polju, evo ga, broj loptica na polju i podsjetimo se, vraća broj loptica na polju na kome se robot nalazi. Tako da sada koristimo ono što smo uveli na samom početku ovog časa. For i in range, broj loptice na polju, znamo koliko ima loptice, dakle prebacili smo Karela na polje, a onda kad je tu i znamo da se tu nalaze loptice, on ume da odgovori na pitanje koliko ih je na tom polju, vratit će se odgovarajući broj u zavisnosti od toga koliko je tu loptica, u ovom slučaju ih je 9, reći ćemo for i in range, to će značiti 9 za ovaj konkretan slučaj, odnosno 9 puta ponovi sljedeće. Šta je to sljedeće? Pa to je naredba koja se nalazi u okviru tela for petlje, to je naredba uzmi. I zapravo, ajmo još jednom, pojavio se broj 7 pre nego što je Karel krenuo da se kreće, prebacio se na polje ispred, došao, 7 puta ponovio uzmi i iznad njegove glave se pojavio broj 7. Odnosno, Karel je zaista pokupio sve loptice koje su bile na polju ispred njega.
E sad, ovaj zadatak smo rešili korišćenjem brojačke petlje. Međutim, mi smo se na ovom času upoznali sa novom petljom. Upoznali smo se sa naredbom while, odnosno sa petljom kod koje uslov proveravamo na samom početku. Pa hajde da vidimo kako možemo isto ovo rešenje da implementiramo, odnosno da zapišemo pomoću while naredbe. Uradit ćemo isto. Prebacit ćemo Karela na polje ispred njega, dakle pređi napred, pređi sa pozicije 1.1 na poziciju 2.1, to je ova ovde naredba, a onda while, pa sad dolazi taj uslov. Postavljam pitanje, ima loptice na polju? Odnosno, sve dok ima loptice na polju, sve dok je odgovor na ovo pitanje koje se nalazi ovde, ima loptica na polju, da, dakle, sve dok je ovaj uslov ispunjen, radit ćeš sledeće. Šta? Pa uzimat ćeš te loptice koje se nalaze upravo na polju na kome se ti nalaziš. Tako da isti zadatak, ovaj ovde, u začaran lavirint gde je dat određen broj loptica na pojedinim poljima, odnosno na polju ispred samog robota, uspeli smo da rešimo korišćenjem for petlje i korišćenjem petlje while. Nećemo uvek moći da imamo rešenje pomoću i jedne i druge petlje, ali nije loše da kada možemo da napravimo različite rešenja istog problema korišćenjem i jedne i druge naredbe, imamo to implementirano ispred sebe. Novi zadatak i kretanje Karela kroz lavirint kaže sledeće. Karel ne zna gde se nalaze loptice, a ima zadatak da tri polja ispred sebe promeni, tako da uzme loptice sa onih polja na kojima se nalaze i da ih postavi na ona polja na kojima se ne nalaze. Dakle, ukoliko je polje prazno, Karel će ostaviti lopticu, a ukoliko se na polju nalazi loptica, Karel bi trebalo da pokupi lopticu. Ono što je karakteristično za ovaj zadatak jeste da unapred znamo da se ispred Karela nalaze tri polja, tako da možemo da koristimo brojačku petlju, jer znamo da nešto želimo da se ponovi tri puta. Šta je to nešto? Pa želimo Karela da pomerimo jedno polje napred, a onda kad dođe na to polje, mi ne znamo da li se na njemu, zapravo Karel ne zna da li se na njemu nalazi loptica ili ne, onda ćemo mu reći da proveri da li ima loptica na polju. Ukoliko loptica na polju ima, onda ćemo mu reći uzmi tu lopticu. I sad imamo jedan novi koncept, a to je novi oblik if naredbe. If uslov, dve tačke, uzmi, odnosno ako je ovaj ovde uslov ispunjen, onda izvrši ovu naredbu uzmi. Ovo else na engleskom znači u suprotnom i isto to znači i kao naredba u programskom jeziku Python i u mnogim drugim programskim jezicima. Dakle, u suprotnom izvrši naredbu ostavi. Tako da, pokrenut ćemo program i vidjet ćemo šta će se desiti sa Karelom. I to je to. Dakle, Karel je pokupio loptice. E sad, trebalo bi da je ostavio lopticu na ovom polju 4.1 što ne vidimo, tako da ćemo pokrenuti ponovo. Opet imamo na svim poljima loptice. Treba nam, tako je. Dakle, Karel je ovde ostavio loptice na poljima na kojima se te loptice ne nalaze. Dakle, još jednom, ovde imamo potpun oblik if naredbe. If, uslov, dve tačke, prvi deo if naredbe, dakle, koji će se izvršiti ukoliko ovaj uslov jeste ispunjen. U suprotnom, ukoliko uslov nije ispunjen, izvršit će se ovaj ovde deo if naredbe. U okviru ove video lekcije upoznali smo se sa naredbom if else. Ukoliko uslov jeste ispunjen, izvršit će se jedna naredba, a u suprotnom, ukoliko uslov nije ispunjen, izvršit će se druga naredba. Karakteristična reč if, nakon toga dolazi uslov koji se proverava, dve tačke, naredba koja će se izvršiti ukoliko uslov jeste ispunjen, odnosno u suprotnom, dakle karakteristična reč else, ponovo dve tačke što se tiče sintakse i naredba koja se izvršava ukoliko uslov nije ispunjen. Umesto ovih naredbi ovde uzmi i ostavi, gde su navedene samo po jedna naredba, može se nalaziti više naredbi koji se izvršavaju u zavisnosti od toga da li je uslov ispunjen ili nije. U okviru ove lekcije pozabavit ćemo se grananjem. Tekst zadatka koji prvo rešavamo jeste sledeći. Naredni lavirint je začaran i svaki put kada se robot pokrene, loptice se na tri polja ispred njega nameste drugačije. Napiši program kojim robot kupi sve loptice.
Ono što bi trebalo da uvedemo jeste jedna nova naredba, a to je naredba grananja. Drugačije je nazivamo if naredbom jer je karakteristična reč koja se nalazi na njenom početku reč if, nakon toga dolazi neki od uslova koji se proverava i postoje dve mogućnosti. Uslov može da bude ispunjen, dakle može da bude tačan ili netačan, dolazi posle toga karakterističan simbol, dve tačke i nakon toga je naredba koju bi trebalo izvršiti za slučaj da je ovaj uslov koji je naveden ovde ispunjen. Ako ima loptica na polju, onda uzmi lopticu koja se nalazi na tom polju. To bi bio prevod ovoga što piše u okviru ovog ovdje koda. E sad, imamo program koji je delimično napisan i kaže sledeće. Dakle, pokreni se napred, ako ima loptica na polju, onda uzmi, pa ponovo idi napred, ako ima loptica na polju, onda ponovo uzmi i ovo bi sad trebalo dopuniti još jednom, pa ćemo sad to da prekopiramo, s obzirom da Karel treba da dođe, da dođe na polje 2.1, na polje 3.1 i na polje 4.1, prekopirat ćemo ovaj kod, selektovat ćemo ga, nakon toga Ctrl C i nakon toga Ctrl V. Pokrenut ćemo ga i evo ga, dakle labirint jeste začaran, Karel je prešao polja koja su se nalazila ispred njega i pokupio je loptice na onim poljima na kojima su se loptice nalazile. Evo, ponovo ćemo ga pokrenuti, tako da to je to. E sad, primijetimo da postoje naredbe, dakle dve naredbe koje se ovdje ponavljaju. Dakle, naredba napred i naredba ako ima loptice na polju, onda uzmi. Dakle, sigurno ono što se očekuje od Karela jeste da ide napred, a onda da kad dođe na polje, mora da proveri da li se loptica tu nalazi, jer ukoliko se ne nalazi, ne bi trebalo da ne smemo da pozovemo naredbu napred. Tako da, budući da znamo koliko polje Karel ima ispred sebe i budući da znamo šta je to što se ponavlja tri puta, jasno je da možemo da uđemo u for ciklus, dakle kažemo for i in range 3 i onda ono što navodimo ovdje jeste naredba napred. A nakon toga, e sad neće ovdje stajati if true, nego ima loptica na polju, dakle trebalo bi prekopirati sve ovo, to je ono što želimo da se izvrši ovdje, to smo malo prije i vidjeli, s tim što ovo nije dobro nazubljen kod, vratit ćemo ga gore i evo sad se lijepo poravnao, dakle ušli smo u for ciklus, kažemo da se naredne naredbe iz tela petlja, to je naredba napred i if naredba, ponavljaju tri puta, kažemo Karelu da ide polje napred i ako ima loptice na polju da je uzme. Trenutno se desilo da ispred Karela nema ni jedne loptice, sada ih je dve, prošao je cijel labirint, pokupio obe i to je to. Evo ga još jedan začarani labirint ispred nas. Njegova dužina se menja svaki put kada pokrenemo robota, pri čemu se loptice na poljima ponovo nepravilno razmeštaju, tako da je na nama da napišemo kod kojim ćemo Karela da dovedemo do kraja labirinta, a Karel je taj koji bi trebalo da pokupi sve one loptice koje se nađu ispred njega. Dat nam je delimično napisan kod, koristimo naredbu while, zato što ne znamo koliko polja ispred Karela se nalazi, a onda ono što treba da uradimo jeste da se pomerimo napred, pa kada se pomerimo napred, onda bi trebalo da proverimo da li ima loptica na polju i ukoliko ima loptica na polju, onda bi te loptice trebalo uzeti. To je to, pokrenut ćemo Karela. Nema ni jedne loptice, doći će do kraja, tačno, dobit ćemo taj komentar. I sad u ovom prolazu su se pojavile dve loptice, u ovom prolazu se pojavila jedna. U svakom slučaju uspješno smo doveli Karela do kraja ovog labirinta. U okviru ove lekcije upoznali smo se sa naredbom if. Naredba if ima sljedeću sintaksu. If, nakon toga dolazi uslov, dve tačke, i onda naredba koja je uvučena četiri razmaka. Ukoliko je uslov ispunjen, izvršit će se ova naredba ovdje. Hajde malo da rešavamo zadatke koji su kompleksniji. Zadatak se zove kretanje u krug. Tekst zadatka kaže
Napiši program koji se robotu naređuje da se kreće u krug oko laverinta i da pokupi sve loptice na koje naiđe. Pre nego što krenemo da komentarišemo kod, prvo vidjet ćemo da je ovdje kod malo drugačiji, morat ćemo da pogledamo kako taj laverint izgleda. Laverint je u suštini kretanje oko ovih ivica kvadrata. Ovo unutra je deo kome ne možemo da pristupimo, možemo karela da provučemo kroz ovaj ovde male, kroz ove ovde uske hodnike i da mu pomognemo da prolazeći kroz te hodnike pokupi sve loptice na koje naiđe krećući se. I zadatak je delimično rešen, dakle neki su nam dali unapred šta je to što koristimo od naredbi, da li koristimo naredbu for, dakle petlju for, da li koristimo petlju while, i od nas se očekuje da samo slažemo određene naredbe. Prosto postoji mozaik koji nije u potpunosti dovršen, a na nama je samo da dodamo kockice koje će taj mozaik učiniti potpunim, odnosno da dodamo one naredbe koje će ovaj zadatak učiniti takvim da Karel zaista prođe kroz lavirint uspešno i pokupi loptice koje se nalaze ispred njega. Hajde da vidimo šta je to što nam je dato. For in i in range 4. Šta to znači? To znači da sve ono ovde što se nalazi bi trebalo ponoviti 4 puta. I nakon toga dolazi petlja while, može napred, znak pitanja. Tu se očekuje da dopunimo, da mi sami napišemo kod i to stoji u komentaru. Popravi ovu liniju. Također, i ovdje su crveni znaci pitanja, popraviti odgovarajuću liniju, crveni znaci pitanja i ovdje popraviti odgovarajuću liniju. Suština ovog rešenja je sledeća. Čim se kaže ponovi ovo 4 puta, znači prođi jednom ivicom, drugom, trećom, četvrtom. Odnosno, mi hoćemo zadatak da raščlanimo tako da zapravo opisujemo u okviru ove for petlje, s obzirom da se ponavlja 4 puta, mi treba da opišemo samo jedan uspešan prolaz kroz ovaj, pored jedne stranice. Dakle, to je ono što želimo. Dakle, ovaj jedan uzak prolaz uspešno da prođemo, a onda taj jedan uspešan prolaz zapravo ponavljamo 4 puta i to je ono što se očekuje od nas da implementiramo u ovom ovde rešenju. Ok, hajde da vidimo. While može napred. Šta je to? Sve dok robot može da se kreće napred. Dakle, sve dok može da ide napred, trebalo bi da ide napred. Dakle, ovdje ćemo da kažemo napred. Okay. Sve dok možeš da ideš napred, idi napred. Kad dođeš na ovo polje, onda ćeš morati da proveriš šta. If ima loptice na polju. Tražim odgovor na pitanje da li se na polju na koje sam dovela Karela nalazi loptica ili ne. Ako je odgovor da, šta hoću da uradi? Hoću da pokupi. Dakle, hajde, ako je odgovor da, ja ću mu reći uzmi. Jel' tako? Dakle, ako je odgovor pozitivan, uzmi lopticu. Ovdje se to neće desiti, bar ovako kako laverint izgleda, neće se desiti, ali nakon toga će on preći na novo polje, jer postavlja se, dakle ponovo smo i dalje smo u ovoj while petlji, može napred, da može napred, idi napred, doći će na poziciju 3-1, dakle Karel će sa ove pozicije gdje nije bilo loptica doći na poziciju 3-1, if ima loptice na polju, ovdje je odgovor da, dakle ima loptice na polju, uzmi, ovdje će pokupiti lopticu. I ići će tako dok ne dođe do polja 5-1. Zašto je to polje karakteristično? Pa kada ovdje pitamo while može napred, ovdje je odgovor ne. Dakle, Karela nadalje ne šaljemo, jer ako mu ovdje kažemo napred, onda će udariti u zid i cijela ova priča neće nas dovesti do valjanog ishoda. Šta hoćemo tu da uradimo? Pa hoćemo da ga okrenemo, dakle, da kada Karel bude došao ovdje, se sada okrene na levo kako bi mogao da prolazi ovu narednu, dakle pored ove naredne ivice kvadrata, uspešno. Hajde to da popravimo. Dakle, pišemo levo, to jest kucamo levo i to je to. I to je zapravo opisan jedan prolaz. Prolaz pored, kroz jedan ovaj hodnik, ajde tako da ga nazovemo.
Ako sve dok možeš napred, idi napred. Ako je loptica na polju, uzmi i to je to. Kada bude odgovor da ne možemo dalje, dakle ne može napred, onda će se robot okrenuti na levo. I onda ćemo ponavljati ponovo identičnu stvar. Opet ćemo doći do pozicije gde ne možemo napred, okrećemo se na levo i onda prolazimo kroz novi hodnik. Evo je opet kritična tačka, 1.5, ne možemo napred, okrećemo robota na levo, na dole i spuštamo ga da prolazi kroz ovaj ovdje hodnik. Suština je da će se ovo ponoviti 4 puta, jer smo upravo ovdje i dali takvu instrukciju. Ponovi sve ovo 4 puta. Hajde da pokrenemo program pa da vidimo šta je rezultat njegovog izvršavanja. Ono što bi trebalo uočiti jeste da prilikom pokretanja programa se lavirint promenio. To je ta začaranost lavirinta o kojoj sam govorila na samom početku. I evo ga, dakle dobili smo odgovor da je tačno to što smo uradili i robot je uspešno savladao ovaj lavirint. Pokrenut ću još jednom prosto da se demonstrira ta začaranost lavirinta, odnosno da je raspored loptica svakim novim pozivanjem ove naredbe drugačiji. Ne mora da bude isto kao i na početku i tu je zapravo suština kada koristimo ovu while petlju. Petlju while koja nam kaže proverit ću uslov, pa ukoliko taj uslov jeste ispunjen, onda ću raditi određen niz naredbi. Ovim smo vidjeli kako ovaj zadatak možemo da rešimo korišćenjem for naredbe i u okviru te for naredbe, zapravo petlje for, i u okviru petlje for petlju while. Ako pogledamo naredni lavirint, odnosno isti ovaj lavirint, samo u narednom izdanju, odnosno ako pogledamo drugi kod koji je ispred nas, vidimo da su se sada stvari malo promenile. Ovdje je data petlja for, ali tako da je već u startu rečeno for i in range 20. Šta to znači? To znači da mi ovdje pretpostavljamo da će ono što se dešava u okviru samog tela petlje da se izvršava 20 puta. Gore smo prolazak kroz lavirint shvatili kao prolazak kroz 4 tunela i opisali zapravo prolazak kroz jedan tunel u samom telu petlje i onda nakon toga, dakle kad prođeš kroz jedan tunel, onda se okreni na levo i to je to. A ovdje imamo nešto drugo. Ovdje u okviru petlje for opisujemo suštinski svih ovih 20 polja, dakle krećemo se, imamo 20 koraka i svako od ovih polja na kome se Karel nalazi mi zasebno opisujemo. Tako da ne pravimo razliku, dakle ne seciramo problem na 4 tunela kroz koje Karel prolazi, nego opisujemo korak po korak. Odnosno zadatak kaže sljedeće. Ponovi 20 puta sljedeće. If možeš napred. Ako je tačno da ispred Karela ne postoji zid, šta želimo da se desi? Pa želimo da Karel ide napred. Dakle, sa polja na kome se Karel nalazi, prebacila sam ga na naredno polje. Kada dođe na naredno polje, ja moram da proverim da li na tom polju postoji loptica ili ne. Zašto to proveravam? Iz prosto jednog jedinog razloga, a to je da su svi ovi lavirinti začarani. To što mi u ovom trenutku vidimo da se ispred Karela nalazi loptica, ne znači da će se ona nalaziti i u novom pozivanju istog ovog programa, jer se raspored loptica nasumično menja. Dobro, if ima loptice na polju, dakle ako je loptica ispred tebe, šta ćeš da uradiš? Pa ništa, ti uzmi tu lopticu, rekli smo Karelu da uzme lopticu, u suprotnom, ali u kom suprotnom? Dakle, ovo else je upareno sa ovom if, sa ovim ovdje ifom, vidite imamo 2 ifa, ovo else je upareno sa ovim ovdje ifom gdje je pitanje bilo može napred. Dakle, šta ako dođem na opet ono karakteristično polje, dakle na ova polja koje se nalaze na samim ivicama ovih tunela, i tu ne može napred. Onog trenutka kada ne možeš napred, da bi mogao uspešno da se krećeš u krug, skreni levo. I to je ono što dajemo kao instrukciju. Levo i onda, dakle, prolaziš na ovo polje, ako je tu loptica uzmeš je,
ako nije, ništa se neće desiti, onda ponovo ideš napred, uzmeš lopticu oko je tu i tako dok ne dođeš do ovog ovdje trenutka, taj trenutak je već kritičan, ne možeš napred, okrećeš se na levo i nastavljaš sve to da ponavljaš. Ovdje smo, ponavljam još jednom, ovaj lavirint sagledali tako da imamo 20 koraka koje nasumično opisujemo, opisujemo, a ovdje smo problem raščlanili na 4 tunela kroz koje Karel prolazi. I hajde sada da pokrenemo ovaj program da vidimo da li će Karel zaista uspješno pokupiti loptice koje se nalaze ispred njega. Karel se kreće, iznad njegove glave stoji broj loptica koje je pokupio do ovog trenutka i evo ga, došao je do kraja, dakle vratio se na poziciju 1-1 i bilo je 7 loptica u ovom ovdje prolazu. Ako ponovo pokrenemo lavirint, on sada izgleda drugačije. Zapravo raspored loptice je drugačiji, Karel ih ponovo skuplja i prolazeći kroz ovaj lavirint opet je pokupio 7 loptice, prosto i u ovom trenutku je bilo 7 raspoređenih loptice samo na drugačijim poljima u odnosu na prethodni prolaz. Naravno, poruka koju smo ovdje dobili je poruka tačno jer mi smo ovaj zadatak tačno rešili. Hajde još jednom da ponovimo šta je to što smo naučili na ovom času. Na ovom času naučili smo koje su dodatna pitanja na koje Karel može da odgovori. Ima loptica na polju, može napred i tako dalje. Također, uveli smo i 2 nova koncepta, koncept uslovne petlje i koncept granjanja. Za tebe smo spremili novu lekciju koja se nalazi u našoj online učionici na linku koji se nalazi iza mene. Programiraj, vežbaj, uradi testovi i pitalice. Vidimo se na narednom času. Zdravo!